Oko vašarskih tezgi koje su postavljene u centru grada gužva od ranog jutra. Za razliku od robe koje može svakodnevno da se kupi, ovo je prilika da se pronađu proizvodi koji su karakteristični samo za vašare. U ponudi je bilo sveg, od drvenih varjača, posuđa, nakita, tekstilne robe do neizbežnih licidarskih srca i svilnih bombona. Trgovci su se na sve načine trudili da izreklamiraju svoje proizvode kako bi privukli što više mušterija, ali su se uglavnom žalili na slabu kupovnu moć. Još uvek kupuju licarske srce? Sva kupuju, ali je dosta opala kupovna moć. Znači da očigledno narod nema para, ni više, ni za lizalicu je. Teško, loše. Pa mislim, na početak još, može će biti bolje, sad nije dobro. Kupio sam karamele za unuka. Još nešto će da kupite? Da ne... I metlu i ništa više. Za unuku neke majice, veš i tako, tek sam krenula pa da vidim šta ima i nadam se da ću nešto kupiti, verovatno. Došla sam da kupim ovo za čišćenje sundara, ima svega i svačega. Praznik Svetog cara Konstantina i carice Jelene je veliki pazarni dan u Kragujevcu, pa dolazi građani iz gotovo cele Šumadije da pazare ono čega drugih dana nema. Vodeći se devizom da svaka roba ima kupca, svoju šansu za zaradu pronašli su i trgovci koji prodaju polovnu robu.